Gle, ovo prosjeka ga zigne. Gle, da vidimo to. Plećako. Opa, opa, gledaj. Snime. Ovo je zavio tu, gdje. Snima. Topi mu. Da, noga se vidi. Kaj je pijane. Vol ga, nešto. Da vrijeme se snima. Sam ja rekao da gopa novo. Ne se šef neko padne. Najbolje ga pusti. Nega postavljamo. Dobre, evo što ti je. Dobre, evo što ti je.